1-2 akcija, to je taj life, evo ga moj. Oh no! Koga voliš najviše? Polomit ćeš taj akvarijum, Vukota. Vidite, život Vuka Đuričića stalno u malog debelog tajkuna. Premoren sam od života, ali uskoro idemo na more. Tako da lagani 24. put idem u Egipat. Pita Milosov, će da ideš u Dubaj ili Egipat? Kaže, koga voliš najviše? Koga voliš najviše? Tata. Kako je pametno, ovaj mališa, ovaj nema. Tata živi malo jače. Znači u Polanci sam da vidim, dođi kod tata. Jel idemo na more da jašiš kamile? I odemo. Znači jašiš, dođi, klempovi, reci tamo čao. Ćao. Šta radite? Nisa. Pa ne bi nam tebe, majmunoliki. Ćao, šta radite? Nisa, ne Čupavi. radite. Čupavi. Vidite? Vidi. Tu neki rupi, neki pus. Usao. Usao je. Bolje da se ne sakide, se ne sos. Možete poljubiti, tata voli najviše, tata će ne ljubav najviše. Šta? Vi to vidite Tata što? je mač.